Da, dobroveče poštovani gledalci i dobrodošli na kanal Televizije Vranjska Plus. Pratite emisiju Program Plus. Večerašnja emisija i glavna tema jeste problem ili problemi koji su pokušavali da reše radnici Koštane i još uvek pokušavaju da reše, ali ne na način na koji su neki ljudi zamislili i ne na način na koji su ti isti problemi predstavljeni u javnosti. Večeras ćete imati prilike da čujete pravu istinu, zapravo koji su to problemi, na koji način bili rešavani i rešeni napokon, koje se uzeo učešće, odnosno učešće u čitavoj priči. Opet podvlačim, prava istina. Moji večerašnji gosti jesu direktorka Centra za socijalni rad Dragana Arsić. Dobroveče i dobrodošli. U emisiji Program Plus. Rekli smo da ćemo večeras čuti, a imali smo prilike da čujemo iz vaših izjava ranije na našoj televiziji pravu istinu. Ali, izvolite. Ja se zahvaljam što ste mi pružili priliku da, evo, po drugi put kažem istinu onako kako jeste, jer od samog početka svi oni koji su učestvovali u ovoj priči pomoći Koštaninim radnicima jesu govorili istinu, međutim iz nekog razloga neki mediji su to pokušali da predstave na ne tako dobar način, na jedan ružan način, jako neprofesionalno, jako zlonamerno. Zašto je to tako, ne znam, ali ja se vama zahvaljujem zato što ću dobiti priliku, naravno i ovi ljudi su tu sa mnom, da večeras čujete pravu istinu. E, upravo to, čućemo večeras uživo, tako živa reč i nekadašnje radnike Koštane sa moje desne strane, Sreten Stojanović, dobroveče i dobrodošli na Vranjsku Plus televiziju, Slađana Đorđević, dobroveče i vama, i Milorad Pešić. Dobroveče. Dobro, ako se slažete da prvo njih pitam, kratka neka njihova životna priča, a sve to povezano sa ustanovom na čem ste čelu. Naravno. Dobro, hajde krenut ćemo od vas. Slađana, kažite mi koliko dugo ste radili u fabrici obuće Koštana? Ja sam radila 25 godina i posle zbog Koštana je otišao u stečaju. I zbog zdravstvenih problema ja sam na birovu rada. Koliko dugo ste bez posla? Pa ja sam od 2003. bez posla. Zbog zdravstvenih problema. Pijem lekove. Dobro. Bez ikakvog finansijskog primanja. Pa jedino suprug je u penziji, mala penzija. I to mi dvoje. Samo smo mi. Dobro. Pričat ćemo o značaju i o odnosima, pardon, ustanove, na koji način su vam pomogli. Sretene, koliko ste dugo vi radili u Koštani? Ja sam radio od 79. do 2003. godine. Dobro, šta posle? Pa, posle se zatvorio i šta ću, privatno sam počeo da radim, mislim, sa cirkular, da zaradim za deca, ali tako je sudbina bila, da ruku sam isekao i na nigde sam bio. Tri deca, žena, mislim, i ona ne je bila zaposlena, i ona je isto radila u Koštanu. I ona ne je bila, ja sam se borio koliko mogu i šta ćeš, života teče dalje. Dobro, nevezano za ovu istinu, usput, koliko vam je fabrika ondašnja ostala dužna neisplaćenih plata u novcu? Od 2003. godine mi idemo sudskim putem, imamo presude. Neisplaćeno je i dalje, uporni smo za te plate da dobijemo. Sudskim putem. Dobro. Ja mislim negde oko 27 ili 28 plate su. Da, tako nešto, od 2003. godine. Ne od 2003. Znači, ponapred što su bile 27 ili 28 plate. Imam ja ono sudsko iz Niša. Pa imamo sudske rešenja iz Leskova. Imam ja i klauzu, jedini
skoro ja imam klauzulu darena koja ne zastareva. Mm-hmm. Ja sam otišao sa studiju, presuo, otišao sam kod predsednika suda i rekao sam, odneo sam mu i pitam ga, kažem, šta ću ja sad, dobio sam presudu. Kaže, ništa, kaže ti, kaže, tu presudu, kaže, samo da ideš da naplatiš, pikom kude da idem. Pa vi kaže, ali pod jedan uslov. Vikam, koji uslov? Vikam, jedino političar, jako ti je dobro. U to je vreme, znači, znaje se ko je bio na vlasti, šta je ono. To je bilo koje godine? A, to je bilo 2006. ili 2007. godine. A, gospodine Pešić, koliko ste vi dugo radili? Ja sam radio od 85. do zatvaranja, do 2003. godine, sve u Košljenoj. Ostale su mi negde oko 100.000 u to vreme neisplaćene plate. Mm-hmm. Sudskom sam dobio. Ništa, nešto su oni isplaćivali. Pustili su jednom 33.000, jednom 6.000. To je preko banke išlo. A što je pustilo i kako, niko ništa ne zna. To su svi primili radnici. Posle toga ništa. Znači, ja nigde nisam više, radio sam privatno, niko te nije osiguravao, snalazio sam se nekako da živim, troje dece, žena nije radila, deca se udale, ćerke sam imao. I to, sad ove, u penziju sam izašao, sam minimalnu penziju, malo uplaćivano, 14.500 imam penziju. Ove pare što sam dobio iz centra. Celu penziju, tako? Da, celu penziju. Dobro, okej, pričat ćemo sada o parama koje ste dobili iz Centra za socijalni rad, naravno u saradnji sa resornim ministarstvom, Vladom Republike Srbije. Tu je, pričali smo i naš poslanik, tako, Slaviša Bulatović. Naravno, evo, mi smo čuli priču ovih ljudi, verujte, 90% onih koji su se prijavili za tu jednokratnu pomoć, kojima je stvarno bila i potrebna, i oni će kasnije reći za koje potrebe im je sve to potrebno i koja je podrška od Vlade Republike Srbije. Takve priče su skoro identične. Znači, 90% slučajeva su identične. Ja kao na čelu, ja kao direktor koji je na čelu jedne ustanove socijalnog rada, u poslednje vreme, to jest obavestili su me socijalni radnici, da se u poslednje vreme sve više javljaju korisnici kojima je potrebna materijalna podrška, a to su bili ljudi koji su radili u Koštane. Tako da sam ja zatražila jedan izveštaj o tome koliko je to ljudi, kada i koliko su se javljali. Nekima je i odobravano jednokratna pomoć za nabavku lekova. Dobro. Najčešće je bilo i zbog bolesti. Tako da sam ja, eto, došla na ideju baš u trenutku kada je i ministar Zoran Đorđević posetio našu kuću pre jedno dva meseca, da prosto podelim to sa njim. Naravno, tu je bio i poslanik Slaviša Bulatović koji se odmah zauzeo i dogovorili da prosto o tom problemu obaveste Vladu Republike Srbije. Ja se ovim putem zahvaljujem i ministru Đorđeviću i Vladi Republike Srbije, a naročito poslaniku Slaviši Bulatoviću, koji je prosto bio jako uporan i jako voljan da ovi ljudi kojima je potrebna materijalna pomoć, kojima je potrebna jednokratna pomoć za egzistenciju, što pre dobiju taj novac. Nažalost, u medijima je to prenešeno sasvim drugačije. Špekulisalo se, govorilo se o nekoj zloupotrebi, o pravljanju ovakvih, onakvih spiskova, da mi pravimo ovakav ili onakav dogovor, da mi obmanjujemo i vladu, i predsjednika vlade, i predsjednika republike, što sigurno nije tačno. Ovde, na ovom primjeru, pokazana je jedna odgovornost Vlade Republike Srbije, odgovornost predsjednika Aleksandra Vučića, odgovornost za sve ljude ove naše države, ove naše zemlje, da brinu o njima,
da žele da pomognu i da iznalaze načina da im se pomogne. Ova sredstva koje su dobijena najpre i podeljena preko Centra za socijalni rad, to nisu za ostale plate koje su oni zaradili kroz svoj radni vek. To su sredstva koje su dodeljena za pomoć radnicima, kao bivšim radnicima, kao štane, koji su najugroženiji. Kao što ovdje imamo primjer, imaju jako male penzije, verujte, penzije u 80% slučajeva su baš onakve kakve i gospođa predstavila, i gospodin, izvinjavam se, od 14 do 16, 17 hiljada. Većina deci jeste punoletno, ali ima i oni koji su radili 4-5 godine, pa 2003. ostali bez posla, onda njihova deca se školuju. I prosto ti ljudi jesu zapošljeni u jednu od fabrika za izradu obuće, kao što je Geoks. Ali verujte, dvoje, troje, pa čak i četvoro dece na školovanju, suprug nigde ne radi ili radi, pa prosto smo sve okolnosti uzeli u obzir i tamo stvarno su ove pare otišle u prave ruke. Tako da ja sam ponosna i na Vladu Republike Srbije, ponosna na našeg poslanika Slavišu Bulatovića, koji je bio jako uporan. Nije se obazirao na sve te priče, natpise. Znam to. Govorio je kod nas ovdje na televiziji. Prosto, čak i onog trenutka kada sam ja njega pozivala i prosto želela da iskomentarišem neku laž ili prosto da kažem o čemu se sad ovdje radi, prosto je rekao, radi onako kako je Vlada Republike Srbije naložila. A oni koji pišu na kraju i sami će shvatiti, postoje ljudi koji će uzeti taj novac i koji će se oglasiti bilo gde i reći pravu istinu. Tako da jeste nam je bilo potrebno malo duže vremena, zato što prosto u dogovoru sa njim smo dogovorili da taj rok za prijavu podnosioca zahteva bivših radnika Koštane bude što duži da bi se ljudi javljali od 30. oktobra do 21. novembra. Smo mi bili slobodni, otvoreni za prijem svih zahteva. Za prijavljivanje, tako. Za prijem svih zahteva. Koliko se je ukupno ljudi prijavilo? Ukupno se prijavilo 397. A sredstva koje su opredeljene od Vlade Republike Srbije jesu 306, tako da je 91 korisnik, 91 zahtev odbijen. Ali ja mogu da kažem da je puno tih odbijenih zahteva na osnovu toga što je jedan od supružnika dobio pomoć, jer su zajedno radili u Koštani. Mnogo su se prijavljivali parovi koji su, eto, radili. Verujte, tu sigurno 30% parovi koji su radili u Koštani. Evo imamo upravo i ovdje primjer. Tako da komisija je odlučila da bi pokrili što veći broj porodica, onda smo odlučili da prosto damo jednom od supružnika i tako je i bilo. Možda neko je i zbog toga nezadovoljan, ali komisija je jednoglasno odlučila da pokrijemo što veći broj porodica i da jedan od članova porodica koji je radio u Koštani uzme tu jednokratnu pomoć i uzme tu materijalnu podršku koju je izdvojila i Vlada Republike Srbije. E sad, pretpostavljam da vi razumete čitavu priču, naravno, da zaostala dugovanja Koštane, kada govorimo o platama, i ova priča, to nema dodirnih tačaka. Ne. A bilo je manipulacija. Neko pokušao, kada ste se okupljali, jel? Ja ne znam da li ste bili tamo fizički prisutni. Ok, nema veze da jeste. I da jeste. Bilo je dosta manipulacija. Naravno, i neistina u smislu da se prenosi. Pa mi tražimo neisplaćene plate. Gospodine Bešiću, klimate glavom, kažite. Da, bilo je manipulacije mnogo, priče su bile velike. Tog Ristu, da pomenemo njega, on je glavni za ovo što se radi, što on tera taj štrajk za neisplaćene plate. On je smatrao da je ovo
od te zarade. Međutim, kad smo mi zakazali sastanak, gradonačelnik nam je zakazao sastanak. Ja sam bio, Rista, nas petro smo bili iz Koštane. Gospođa direktorka je trebala da bude tad, ali je bila bolesna, to je gradonačelnik, niste se javili, da ste bili bolesni, niste mogli da dođete. Bila je Danijela Vetnik, bio je Bulatović, poslanik Bulatović je bio na taj sastanku. I lepo su nam rekli, to nisu zarade, to vam je jednokratna pomoć. I to će da dobije tako. Znači, po... Postoje kriterijum, kao što kaže direktor, kriterijum, da se dodeli. Kako smo i lično pričali sa direktorkom, lično smo pričali, i ja i Rista. Mislim, novine što su nešto izvele za direktora u koja Rista se odričao, hoćemo sve da račistimo to. Naravno, rekli smo istinu na početku. Da se Rista odriče te pare da direktora kupi šminke, nije to tačno. Znači, ja demantujem sad to, da Rista to nije izjavio. Ja sam lično bio kad je Rista dao intervju za novine. Znači, su novinari odradili, papir trpi sve. A direktorka je sigurno bila uvredjena. Pitanje u tome. Ali mi smo otišli posle toga, bili smo kod vas, direktorke, i smo stvarno rekli da nije to tačno. Znači, nije tačno. Ja sam, znači, ja stojim iza toga. Eto, i drugo, ja sam mnogo zahvalan za ove pare što sam dobio, znači, ipak će pokrijem neke račune, troškove, da ne dugujem. Mnogo mi znači. Pričat ćemo i o iznosima i šta vam znači zapravo. Kažete mi sad pitanje. I zahvaljujem se direktorki što mi je učinila. I pre toga sam dobio jednokratnu pomoć. Znači, ništa neke, 15.000 dinara sam dobio jednokratnu pomoć. Podneo sam zahtev, dobio sam. Direktorka bi to morala da uradi po difoltu po zakonu. Da, to je normalno. Znači, sve što mi je tražio dokumentaciju, ja sam ne na lepe oči. Naravno, ona radi po zakonu i zna sa svojom komisijom kako to funkcioniše, ako me razumete. Mene interesuje sledeće, opet pitanje za svo troje. Koliko vam je bitan bio taj sastanak i sa direktorkom i sa narodnim poslanikom da čujete zapravo pravu istinu, a ne tamo na ulici je rekla, kazala i paušala. Da li vam to više znači da saznate istinu na koji način i zbog čega dobijete pomoć? Dvoje nisu bili na taj sastanak. Nismo mi. Znači nisu bili, samo sam ja bio na taj sastanak, kada mi je to obavešteno kako se isplaćuje, da to nisu zarade, nego su jednokratna pomoć. To je... I to nam znači mnogo. Dobro, a do pre tog sastanka šta ste mislili? Do pre, ne, ja ne. Znači nikada ja nisam rekao da to zaradi. Nema veze i da jeste, ali... Ne, nema veze. A ostali, a ostali... Ja sam, neko vam kaže, direktor ga tu. Znači ja sam uvek bio korektan i kad smo bili, kad je televizija bila, pa kad nije ušla televizija tamo, nije dozvoljeno, nije, ne može, nije problem. Znači ja sam uvek bio korektan. Nikada nisam da... stvaram buku neku, nego sve na mirno način. Što možda se dogovorimo, dobro, da se dogovorimo, ne možemo da se dogovorimo, ne možemo. Evo ovako, sve problemi od samog početka ja sam insistirala i želela javno istakla sa svima njima koji su došli na razgovor sa direktorkom, još pre nego što je održan sastanak sa gradonačelnikom, to je gospodin koji će to potvrditi, bila za jedan razgovor. Da sve probleme možemo rešiti razgovorom, da će se ova kuća, to je Centar za socijalni rad, vi ste prisutni, demantujte me ako ja nešto drugo kažem, ono što nije bilo tako, da će ova kuća, Centar za socijalni rad i direktor ove ustanove raditi samo po zakonu. Zakonu o socijalnoj zaštiti. Postoji član po kome sam ja rešenjem dobila po kom članu isplatiti korisnike, sve one koji se budu prijavili i drugačije neće biti. Jer ovo je pravna država, da li je tako bilo, i uradit će se onako kako zakon nalaže. U tom trenutku ja sam želela da pojasnim da to nisu sredstva
I pokušavala sam. Međutim, što se tiče gospodina, on je stvarno bio jako korektan, slušao je, prosto odobravao je ono što sam imala da kažem. Međutim, što se tiče drugog našeg korisnika Slađana, on je onako više, na, malo viku, malo povišen ton, malo neki zahtev. Radikalni, da. Malo radikalni. Ja sam pokušavala da tu spustim loptu, da prosto pojasnim da sada kreće prijava, izvolite, prijavite se, to je bilo pre. Ja ću formirati komisiju. Čak sam i pojasnila koji su to koraci kojima ću ja postupati i koji je to vremenski period za koji mogu da očekaju nadoknadu, da se uplati na njihov račun. Međutim, od strane Slađana Ristića bilo je jako nekih novih zahteva, bilo je nekih predloga koji stvarno su se kosili sa zakonom i prosto u tom trenutku ja sam se izjasnila da prosto mora da ide onako kako zakon nalaže i nikako drugačije. To, ovaj, vidim da je ljudi koji su bili sa njim, među njima i gospodin, su prosto razumeli, rekli su direktorku, mi vas razumemo u potpunosti, eto, Slađan se možda i bojao, da ne znam iz kojih razloga se bojao, nije imao stvarno nikakvog povoda, da to neće biti isplaćeno, ali eto, uvek je imao neke nove zahteve. Posle toga, posle nedelju dana, baš kad sam ja i bila na bolovanju, neki virus, prvo deca, pa ja na žalost, ja sam čula za taj sastanak da će biti održan, ja sam bila pozvana na tom sastanku koji se održao u kabinetu gradonačelnika, upravo je gospodin, prisustvovali su svi koje je nabrojao i prosto je na tom sastanku rezimirano ono što smo mi pre toga govorili u mojoj kancelariji. I prosto, eto, prošao i taj period, ja sam odmah čim se vratila sa polovanja, formirala komisiju, krenuli smo da radimo. Čak sam i radnike zamolila da ostanu i van radnog vremena po sat i po dva duže, da bismo što pre ljudima, eto, isplatili novac, jer prosto su i dolazili, eto, moraju da plate račune, moraju da plate poreze, nova godina ide, treba deca da im stignu iz drugih gradova gde žive i prosto sam se trudila da to ide onako što pre. Jer mi smo tu, mi smo u službi naših građana. To što ih neko manipuliše, kraj će pokazati da li je tako ili nije. Evo, kao što je kraj pokazao da smo stvarno odradili posao kako treba, svako može da zaviri u dokumentaciju i u predmet, znači bilo ko od nadležnih institucija slobodno može da dođe, da otvori, da sve pogleda, sve je transparentno, nikakvih nije bilo povlastica, da li neko poznaje nekog ili ne. Ja moram jednu anegdotu, ako ima vremena. Imamo, izvolite. Čak sam, dok je komisija radila, ja sam naknadno otvarala predmete da ne dođe do previda, jer smo radili po 5, 6 i 7 sati, prosto do nekih previda. I onda sam u jednom trenutku videla da jedan dokument fali kod jedne gospođe, sećam se, gospođa je bila, ja sam pozvala telefonom, jer svi ste vi ostavljali svoje prve telefone. Eto, tu gospođu sam pozvala telefonom, javila se jedna bakica, bila je onako jako ljubazna, dobar dan, dobar dan, ja sam se predstavila, ja nisam, jedan dokument ovde je potreban, prosto ona živi sama, ali supruga umrlicu nije priložila, ima niti uverenje da li prima penziju ili ne, a ona je rekla, sine, sve je to u redu, nema problema, pozvaću ćerku, ona će to da donese, ali samo jedno nešto da pitam, da li će da dobiju novac samo oni koji imaju veze ili oni koji stvarno ispunjavaju uslove? Ja kažem, bako, budi sigurna, samo stvarno koji ispunjavaju uslove, ali tako i jeste.
Tako jeste. Eto, ne znam šta se radilo ranije godina, ranije priče, zašto je to moralo da bude ovako ili onako, da prosto u ljudima postoji taj strah i bojazan da bez obzira da li ispunjavaju uslove, moraju da brinu o tome da li će ostvariti. Naravno da će ostvariti. Novac treba da pripadne onima koji to zaslužuju. Tako. I ova vlada se bori za to. I ja kao direktor ove ustanove i ostali direktori, borit ćemo se da svaki dinar ode tamo gde pripada, a ne na neku drugu stranu. Gde je najpotrebnije. Još imam da dodam, kad smo bili na ovom sastanku, to smo bili obavešteni, ako pare ne se podele do 4. decembra, će bude vraćene. Jer su kao pare bile blokirane. Od strane Slađana, kao nam ono blokirano. Dobro. I mi smo tu Slađan je malo počeo, pa će vidimo, pa šta, ono, i gradonačelnik je tu, rekao, vi ste dogovorili, ne dogovorili, ako ne se dogovorite, da počnemo da radimo sa spiskove i da se radi rešenja, će pare neće bude isplaćene, će se bude vraćene pare i to je to. Evo ja prvi put čujem sad za ovu informaciju. Ne, to je bilo, znači, gradonačelnik je javio i Bulatova. Svake godine u svim ustanovama, ukoliko se novac ne isplati do kraja godine, onda se taj novac vraća. Vraća se tamo instituciji. Tako da smo i mi morali da požurimo, jer sad Centar za socijalni rad radi po jednom novom sistemu, ISIB-u, i prosto pomoćnik ministra što se tiče financija me obavestio da od 5. do 15. mora sam novac namenjen, zašto je namenjen, mora da se isplati, između ostalog i novac za jednokratne pomoći za radnike, za korisnike koje su najugroženiji. Tako da, eto, za tu priču znam, ali to da ću da vratim petog, ne, ali dobro, treba, Da, tako je izjavljeno, i Avika, vi pristali, ne pristali, do tad pare mora da se podela. A ako ne bi podela, pare bit će vraćene. Ajde sad najiskrenije, Sotroje, jeste se nadali odavno, znači, Koštana je u stečaju od 2003. godine, ne ulazimo u detalje zbog čega i kako šta, i tu se svašta pričalo, ali dobro, nećemo o tome. Jeste se nadali da će doći do ovog trenutka da dobijete ikakvu pomoć od države? Ne, nisam se nadao, nikako. Pa ne. Poslednje, znači, kad je Bulatović izjavio da će da obezbedi, mislim, mi smo bili te pare i obezbeđene su. Timski ste radili, naravno, nije to tek tako. Ali sigurno je da je njegova zasluga velika, on je bio uporan, on je Stas, složit ćete se ili ne sa mnom, ali njegova zasluga je stvarno velika u ovome, pošto je stalno u Beogradu bio, često me je i pozivao, tako da bili smo u kontaktu i ta konekcija, taj timski rad za dobrobit ovih ljudi kojima je ovaj novac stvarno jako potreban, eto, došlo se do rezultata i ja mislim da... Gospođa Đorđević je rekla, malo čas, vi niste verovali. Pa nisam verovala. Dobro, vi? Ja, znaš, od kada sam počeo da verujem? Kad je ovi Švajcarci što su uzimali Švajcarce u banke, pa što su ih vraćali posle, kasnije pretvarali. Kako se to... Dobro. Od tad sam počeo da verujem da će ne isplati pare. Počeli ste da verujete u vladu Republike Srbije, u jednu odgovornu vladu koja pomaže svim onima koji budu u problemu. Pa ja upravo i to je kažem. Znači, u vladu Republike Srbije, prvo u predsednika Vučića. Mislim da je mislio gospodin na kupovinu stanova u Švajcarcima. Ma sve, ne samo stanovi. Oni kupovali stanovi, oni su išli na putovanje, na letovanje, na... To je zaduživanje, verovatno mislite na zaduživanje u švajcarskim francima. Da, a kasnije kamata. Kasnije kamata bila mnogo veća. Pa da, pa da. Čim oni
kad su se ono, pomogu njima, i, da, će pomogu njima. Onda i nama, dobro, nama je setnica, razumeš, 100.000, što je 100.000? Oni su uzimali po 2-3 miliona. Dobro, širimo temu, nećemo o tome. Ne, ali to je... Ok, koliko ste novca dobili? Ja, 40.000. Dobro. Da, 40.000. Ja sam zahvaljujem direktorki i vladi Republike Srbije za novac. Pa to vam za deca. Nisam se nadao, ali to dobio sam. Meni je drago da novac jeste otišao u prave ruke, da otišao ljudima kojima je novac preko potreban. Znam da je ovo sigurno malo i da treba mnogo više pomoći, ali vreme je pa pred nama, tako da ova odgovorna vlada o kome sada pričamo, ovaj timski rad ljudi koji su u ovoj priči, da će sigurno dati sve od sebe da pomognu ljudima, jer kao što vidite, mi smo tu za sve ljude, ne samo ovog grada, tu smo i da razgovaramo o problemima i da rešavamo probleme. Tako je do sada bilo, ovo je rezultat toga i nadam se i sigurna sam da će biti i u buduće. Izvolite. Ja se zahvaljam isto vladi i gospodinu Vučiću i socijalnom, zahvaljujem se direktorci. Isto ne odustajem od ove zarade što su dužni. Naravno, to je druga priča. To je druga priča. To je preko advokata i to je tamo sve, to je drugo, ovo je drugo. Naš. Dobro, znači u svakom slučaju zadovoljni ste. Da, pogotovo ne. Vi ste se nadali kad ste počeli da verujete, imali ste dobar razgovor. I ono što bi moj savjet bio, to sam ja da savjetujem sad ovako javno, ali da se veruje institucijama, ne da se sluša, jer tu se svašta nešto dešava, pogrešno interpretira, kao što smo i čuli od gospodina, da ipak je živa reč i razgovor sa institucijama. Znači, treba da se kaže istina i ono što se priča da se kaže, a ne da se nešto dopunjuje. Mogu ja da postavim jedno pitanje? Da li je direktorka od početka pričala istinu? Evo, došli smo do kraja. Da li je od samog našeg prvog sastanka govorila istinu? Evo, sad smo na kraju ove priče. Je na dobar razgovor bio sada večeras. I ono što je direktorka rekla na početku, citiram, razgovor može sve da se reši. Da, ali lepom razgovorom. A ne ulicom i na silu. I štreko. Ulicom i štreko kao pojediništvo. Svaka čas, znači, ja vam se zahvaljujem. Vi ste jako korektni bili prema nama. Nešto sam se pitao. Nemam reći. U buduće, nadam se da će sarađivati što je u mogućnosti to. Ja prosto imam potrebu na kraju. Dobro, ja sam to i planirao da pitam. Samo sekund. Gde ćete da potrošite novac? Ove pare su mi baš dobrodošle, jer imam dva studenta, dve čerke, one studirav, razumiš? I, znači, tamo pare ide za knjige, za školovanje, znači, a druge pare, znači, da platim ovo... Tekuće troške. Da, što treba i sad za novu godinu da imamo i mi... Nešto da se... I slava se. Da. Dobro. Nešto da se počastimo, a ne da gledamo na televizor drugi, ono ja mi... Ok, sam kraj, rekao ste, izvolite. Evo, ja prosto imam potrebu da kažem da ovi ljudi večeras su stvarno dobrovoljno došli, a za gospođu bih mogla da kažem da je ona upravo juče pozvala telefonom da se zahvali, mi se ne znamo lično, da se zahvali zato što je odobren novac, zato što je uzela novac i eto ja sam je zamolila telefonom kad je tako bila ljubazna i kulturna i da se zahvali, da li je u mogućnosti da danas dođe sa mnom u emisiju, mi smo se pre pola sata upoznale, gospođa je tu, tako da evo, jako mi je drago zbog toga, zato što je to tako spontano, ništa unapred planirano, jedna dobra volja, jedni dobri ljudi koji su zadovoljni onim što im je pruženo i koji žele da sve to podele sa građanima ovog grada. I prosto da demantuju one ružne priče koje su kružile ovih meseci i po dana. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Puno uspeha u daljem
životu, zaradu, penzijama, radu, da, ove, i sreti u tome ove, za ove zaostale plate kada govorimo. Važno smo večeras govorili istinu, pa i istinu, svi se oko ovoga složili. Pa da. Hvala vam, direktorka. Istina, Gorane, i ovaj, ja, meni je drago da uvek na ovako bitne teme koje se tiču i ovog grada i naših korisnika i Centra za socijalni rad, prosto uvek nađete prostora, uvek nam pružite priliku prosto da kažemo istinu, da kažemo šta je to dobro kod nas što se dešava, šta je to možda loše što se dešava, i hvala vam na tome. Nadam se da će to biti i u buduće. Želim ja vama puno sreće u novoj godini, gledanost i sve najbolje, puno zdravlja. Vaš rad i u buduće, a imaćemo gledanost. Evo, prvi put da se slikaju na televiziji. Ukoliko nisu pratili Vranjsko plus, govori za Vranjsko plus, eto novih gledalaca, pa puta tri ili puta pet. Da, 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 da se dostoviš. Hvala vam, poštovani gledalci, ostanete i dalje uz Vranjsko plus. Pratili ste specijalno izdanje emisije pod nazivom Program Plus. Mi se vidimo sledeće nedelje. Prijatno. Oh.